como un concepto de un incidente. Prošice, pumovi iz 15. veka, vremena Đurđa Brankovića. Da, čist realizam. Ne znam, on je jedan Uroš Predić, ne bi mogao da rastam. Da, da, da. Ovde je fontana koja je probala da se vrati ono vreme, ali nije baš uspešno. Samo što on naredio da se ti zekli. Zašto pa da se da? Ja.